se vedođeš, da ti pokažem maloga Krištu. O, Mirna, kad smo išli nekad ulicom mojom i prolazili pokraj škole, kad si ti mi rekla da si dobila prvu menstruaciju. Ja sam ti rekao, ma to nije menstruacija, ma tebi je rekao sigurno kurac odrezo. O Mirna, o Mirna, ne brini se Mirna, neće se skrvarit, to će prestati brzo. Ali ne, Mirna si da je bojala, da neće ostati bez nijedne kapi svoje krvi. Te je leš srcu. Ovo je... Ajmo reku metala ga.